A mi idemo i na kratke klipove koje nam vi šaljete na red Donja crta pitam za druga. Sad ćemo odlati par njih. Ovog čovjeka smo spominjali na samom početku emisije, mada spominjali ga, ne spominjali ga, on je uvijek tu i u svakom realityju, tako da ajmo malo da vidimo šta to radi Lepić on. Isto Karo te Bruno. Pa da. Bruno te Karo. Bruno te Karo. Karo te Bruno. Mislim, to on italijanski nije psovka, da ne misli sad neko naš. Ako ko zna italijanski, zna šta sam rekao. Ko ne zna, neka uči. Spominjali smo Miksi, Zola, Daniel, sve to u jednom klipu. Dvostruka igra. Ajde da vidimo. Ma je li to moguće? Ogljen je imao zanimljiv komentar, nismo ja i Panda jedini koji ih vole i koji misle da je to onako prava ljubav. Šta si rekao, molim te, ponovi sad i pred kamerom? Da su Miksi i Zola večna ljubav. A i to jeste tako. Mislim, ja sam 100% siguran da će ona njega... Misliš ti da je obostrano? Pošto dosta ljudi osporava to od strane Zole. Sa Miljanine strane je... Sa Miljanine strane je obostrano. Preko 100%, bukvalno preko 100%. A sa njegove, pa što smo ono ja sad rekli, to možda u početku je bilo kao ljubav. Ali kasnije mislim da ne. Mislim da je čak i Marija zapravo sve u pravu kada kaže da on ju koristi, da... Ne znam da je s njom iskoristio. Mislim, meni bi logičnije bilo da je obrnuto, da je prvo krenuo iz neke koristi, a da je onda možda provolio što bi... Gle, on je ušao u zadrugu, ja se to sjećamo, on je ušao u zadrugu, on je u studiju rekao, ja sam došao da smuva Miljanu Kulić. I ušao je da bi smuva Miljanu Kulić. Pa eto. Da li to njemu bila taktika, ne znam, ali se on kao zaista zaljubio. Pa isto ko Daniel, Daniel je rekao da će da smuva Ivanu i Rijaldu. Da, i smuva Ivanu i Rijaldu. Pa onda je rekao za Ivanu u fazonu da je groblje, bla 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 i... Znaš, loša taktika. Loša ti je taktika. Ajde vidimo mi, u stvari, prije nego što vidim ovaj klip, moram da ih pitam, koja je posljednja knjiga koju ste pročitali? Ja sad ću da ti kažem. Kao, imaš neko lakše pitanje? Ne, čekaj. Lovac na zmajeve? Dobro. Ja ne mogu sad da se setim, ali znam da je neki roman u pitanju, neki ljubavni. Čak je bila knjiga, vjerovatno. Pronalazio sam lijeko u slomljenom srcu. Dobro, ajde da vidimo šta je to Miksi posljednje pročite. Prije zazadnje, evo ti se smiješ. Orlovi nam lete. Pa tu smo, neđe ja i Miksi, ja sam taman Orlovi rano lete. Ja i ima jedan komentar na društvenim mrežama, bar je bila iskrena. Dobro. Ja mislim da, u stvari, ako bi pročitala Orlovi rano lete, pročitala je više nego pojedini. Nema tu šta. Sigurno. Ko vam je omiljeni glumac? Omiljeni glumac? Da. Ja ne volim, ne. Ne voliš glumce? Nemam kao omiljenu glumca, omiljenu glumicu. Meni što se tiče američkih Ryan Reynolds, a što se tiče domaćih ima ih mnogo više. Dobro. Kao, na primjer, kao Miloš Biković, znaš kada svi smo. To je rijetko kome, to ne vjerujem sad. Da, ne mogu. Baš malo ko gotivi Miloša Bikovića, ja to... Ne bi ti povjerovani da si rekla. Miloš Biković i čekaj ko onaj drugi Slaven Došlo i onaj Radojičić. Aleksandar Radojičić. Ima ih dosta, stvarno. A gledali ste sigurno filmovi sa Stalloneom? Rambo, Rocky, to sve? Da. Ajde vidimo šta Kristijan misli o Stallone. Silvestre Stallone, pa ne može više ni i anabolici i sve. Nema, on je baba. Teško je i prevideti. Pa dobro je rekao.
Pa dobro. Pa mislim, šta reći, pa ostario je stvarno, vidimo se, ne. Nije to više to. Za kraj ovog dijela kratkih klipova pogledat ćemo još jednom jednu jedinu neponovljivu Miljanu Kulić na bazenu. Uživaj. Dobro znam da ti prija moja blizina. O kako dobro uvijaš mi kukovima. Na tu temno telo, bela postelina. Cela soba gori od adrenalina. Znam da ti prija moja blizina. O kako dobro uvijaš mi kukovima. Na tu temno telo, bela postelina. Cela soba gori od adrenalina. Pa, Miljana, naravno. I u tom stilu ćemo brzo otići na sljedeći pregled dana, ali prije nego što krenemo, dosta ljudi me pita kao, e, pitaj koji im je favorit. Ti, jel, hoćeš da se izjasniš? Iako pišeš o svima, da li imaš nekog koga favorizuješ? Nemam, ne smem. Pa da, pa ne trebam. Ima, ali ne smem. Pa nije, ja sam isto da kažeš ali ne smem da favorizujem. Ja sam isto nikad nije. Favorizuješ, ali možda kažeš, recimo, za koga se najviše čitaju vesti. Po je najviše komentari sam, recimo. Uf, Misica, Karić, Tomo. Stani, nije Miljana. Pa, pusti me da navedem sve. Ne, hoću da Miljana navedeš prvu. Miljana, Tomović, Misica, Karić, itd. Ali, ono, mi smo kao portal, najbrži portal, tako da kod nas se svi čitaju. U sekundi, jedan moment. Ja ću reći ko se izdvojio. Stvarno, dvoje za drugara koji su se baš izdvojili. To ti opet ko je favorit. Da, to su Fran i Paula. Ako povežemo sa njenim prezimenom. Paula. Fran i Paula, definitivno. Ja mislim da će njih dvoje da naprave zaista onako baš lepu karijeru, ako se odluče recimo za neku muzičku karijeru ili šta je već. Stvarno imaju i harizmu. Pogotovo Paula, čini mi se da nju baš onako svi... To je moj tekst, nemoj da mi kradeš tekst, to sam ja trebao da kažem, pogotovo Paula. Po osmehu ti se vidi sve, ti ne moraš ni da kažeš kad se Paula spomene taj njegov osmeh, sve nam je jasno. Da, oni su se onako scenski totalno izdvojili, imaju priču iza sebe, izazivaju mnoge intrige, mnoge polemike, svađaju se, ne daju na sebe, da, tako da su jako interesantni. Generalno, svi zadrugari koji su iz Hrvatske su stvarno uneli nešto drugačije u ovo takmičenje. Dobro, pričat ćemo o svim zadrugarima i pitajte ih i vi ako vas nešto zanima, na red Donja crta, pitam za druga. Pozovite nas na 0677300300 da ih pitate nešto, da prokomentarišemo neku temu koja se desila u zadruzi tokom dana za nama ili koja se dešava tokom svih ovih dana, pa ćemo pričati o tome. Na isti broj telefona zovete nas i za kviz, što je najbitnije jer kviz je prvenstveno tu radi vas jer vi tu osvajate nagrade. Mi idemo i na prvi pregled dana, a onda se vraćamo u studio i pričamo o svemu ostalom. Dan 170. 11 sati i 50 minuta. Dragi zadrugari, juče ste se podelili u parove, a sada je vreme da svaki par izabere pesmu za koju će spremiti plesni nastup. 12 sati i 23 minuta. Dragi zadrugari, neophodno je da vođe odmah preda u sanduče spisak pesama koji su parovi odabrali. Pozdrav, veliki šef. Evo, ja ću predati spisak upravo... 12:30. Šta je sa... Alo? Alo? Pa bilo što mi kažem, nije važno. Ma nije, ne kažem tebi, ženska glavo, ne kažem tebi. Ti meni govoriš, sad ja ti govorim poentu, da ne može tako, brate. Da ne možda... Dobro, ti se nerviraš, kako god da je, ti se ovdje, ti ovdje pizdiš. Prvo kažeš ne mogu sam da igram, posle kažeš ne mogu sa tobom, ne više tu pesmu, ništa se neće pokazati. Ja ti kažem bilo šta. Sad ću opet i u ovoj situaciji ću ja istati, ko zna kako, ja sam od prvog momenta govorila biraj šta hoćeš, znači biraj šta hoćeš, šta god je za prvi pira, ja te podržavam. 12:48. Oskad Roca. Uz to pevaljke neka sibarske magistrale. Znači, to ti je sunđena. Mašarska. Da, da, i vamo pevaš, i vamo pričaš ti. Ja sam fina, ja poštena. To samo gleda kome da zakine, kome da uzme, koga da zajebe. Da, moguće je nekom smeta neče sreće. Alo, pa tebi je dovoljno kad vidiš, Jovan. Dovoljno je kad vidiš, kad neko kaže da, ja sam se brinula za njegovu ženu. Druže, ti se karaš čovekom i brinuš za njegovu ženu. Mene neko bre ovde sprda. Dobila je gratis i djeti. Eno je sad ona sprema da jedu. Da. Naslušavam,
da ona dođe do toga da na novinarima kaže jadna kuća u koju Rijal da ja uđemo. Kako je to? Kako to ide? Pa u kuću u koju je ona ušla više ne postoji. Srušena iz, do temelja. Istarali ga roditelji iz kuće i trudna žena dobro nije pobacila. 13 sati i 3 minuta. Evo ga Mišel, legenda, vidi ga. Kad se skine bez majica, to tako građu u životu nisam. Nisam ni ja, on ima veće sise nego ja. Ma, ne samo sise, nego ima užije u grudima nego u struku. Jest. I kako se zove ovo na našem? Ramena. Ovako nekako sprušta. Nije, imao jaki on, ali... 13.08. Mogla sam da budem na žurci sa njim, do mene je, ali nisam htjela, nije moj tip, ali mogu da se umešam u vašu vezu kako ja hoću i sedem preko puta i ja kažem, možeš da probaš. Anđelo te odbio, Fran te odbio, pa i treći put da budeš odbijena ili da budeš prihvaćena, ti probaj pa ćeš videti. I šta se dešava? Ja mu kažem, ajde u rehabilitaciju da pijemo kafu i da popričamo onome o sinoć, a ja sam mu rekla, laku noć, ne obraćaj mi se više, neću ni ja tebi, to je to. Dođe sutra po stvari da ti dam i na tome se završilo. I on jutro se podjebava mene što sam se ja probudila, a probudila se sasvim slučajno. Jer sam pušila cigaretu i kako sam pušila cigaretu, padne mi ona šolja i napravi se haos. I počne da mi smrde oni pikavici, ja ustanem iz kreveta. I on, gresirao sam ti tako nešto u smislu. Ustala si i kao, ja kažem, idem da skuvam kafu i dolazim da porazgovaram. I on kaže, idi, ja se zatražim 20 minuta u apartmanu dok se istuširam, dok promenim veš, razumeš, dok operam sudove, da mogu da ostavim haos tamo. Svoje. Normalno. On počeo da trenira tu. I tu baš gde je ona. I onda posle ja prolazim, niti dolazi da me pita koju sam pesmu izabrala, niti bilo šta, niti da pričamo šta je sinoć bilo. Ona obuka kupaću, obuka ga u dupe, a on legao tu pored nje i priča sa njom i smeje se. 13.27. O što ti mene zoveš, ne možeš da dođeš, to? Šta si rekao Đedoviću, da nemaš više devojku od jutra? Pa ne. Od jutra? Tako je. Od kad? Kako, ne znam šta. Od kad? Šta ste meni ruga rekla, da smo završili. Od kad? Od jutra, od sedam. Dobro, dođi da ti dam hranu i stvari i završati smo. Ja ne znam šta ti misliš, da pričaš jedno, a da radiš drugo. Ja sam ti rekao da ja takav nisam. Kad opereš... Je moguća si takva klošarka? Pogledaj. Pogledaj šta mi radio sa stvarima. Ovo je normalno, šta? 13.41. 100 puta sam rekla nemoj vodu da stavljate kantu ovako. Ne jedno. 100 puta sam rekla. Ako tako 100 puta, onda ovako, razumeš? 100 puta prljavu vodu nemoj da stavljate u kantu i ostavljate. Yes. Evo. Znači, vidiš cirkus? E, pogledaj ti ovo. Sad će vidiš cirkus. Ujebat će majku. Šta se pravite vi ludi naivni ko francuske sobarice? Ja govori ništa. Prođu samo tu. Evo gospođo Goc, ovo je moj garderober. Sve složene jakne. Ne znam čije jakne. Eto ste. Pošto se pravite ludi. Evo vam, sad ja da se napravi malo luda. Cirkusa, majko. Da vidite kako je to da se neko pravi lud. E tako, pravite se ludi. Prva stvar je radionica, ako se ne riješe one stvari tamo... Sve će stvari napolje da idu. Neće postojati ni jedna stvar znači, u radionici. Znači, lepo džakove svoje između to džubre da pokupite zebancija. I da očistite. Ja nisam dao da se bacaju pojedine nečije stvari. Nisam mogao da odbranim. Sad ću ja. Ovo sobu nisi odredio, ovo nisi odredio, ovo nisi odredio. Ja sam juta, ja odlazim. Znači, onda vas molim, bro. Šta ću trošim ja svoju energiju za vas? 13.47. Prebacio ja sam njemu, ko je poludio? Ja sam njemu danom saučešće izjavio. A što je poludio? Šta mu se desilo? Papu kaže, ako ju nekad ne zaobuću da padnem sve ću poludio. Što je majku i sestre. To govori on sada, Miljani. Ne govori sam govori za što. O, brate, za šta li on što radi? Ne znam šta ga čeka. 13 sati i 51 minut. Zamisli ovaj bezobrazluk. Znaš da su tvoje stare? Ove jesu, ove nisu. A što je ovo bačeno? Ne znam što je bačeno napolje. Aj vratimo i vratimo u kesu i to je to. Čekaj, realno to? Ma kojih je bilo? 14 i 11.
živi u mašti da sam zbog tebe. Živi u mašti. Pa ću tad da razmišljam da ću ti dam drugu šansu. Kad ti se iskenjam usta. Mami svojoj. Tvoje. Tvoje i mami, i jednoj sestri, i drugoj sestri, što je ceo Niš. A svi znamo kako ga puša tvoja sestra. Po Nišu. Poznate su po tome. Po pušenju su najpoznatije ulične u celom Nišu. A neka dođu i sestre, i mama, svi neka dođu ovdje. Kao što početak smo svega. Da. Šta smo rekli? Da je dan iza nas bio fantastičan. Ma da, tek ćete gledati, ovo je samo početak. Žurka, šta reći drugo. Tako da polako. Tek kreće ono najzanimljivije što se tiče pregleda dana. 06-77-300-300. Zovite nas. Evo, neko nas je pozvao, tako da možemo odmah da uključimo taman čovjeka da ne čeka. Dobro večer ili ženu. Ko je sa nama? Alo. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Ko je sa ko je nama? Sa nama? O, jer iz Vojvodine zovem. Kako? Iz Vojvodine zovem samo da vam se javim da sklonite tu Miljanu, molim vas. Da sklonite. Pa, mi bi... Pa to je, taj dečko, hoćeš ti kad se oženiti kad vidiš te žene tu utakle šta rade. Ajde mi reci samo. Pa ja se nadam da ću se oženiti. Ma ne moraš čovječe kad vidiš to ispred sebe tako. Pa znam, ali sad... Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mate. Šta je danas radila, da izvineš, to je, ne moš više gledati, pa morala sam da vas zovnem, da ti kažem. Svaka ti čast vama, ne kažem vama ništa. Pa šta je ono radi, ono nije, pa ono je dijete šteta što je napravila. Znate šta, napravila ga, bila sam i ja tamo, napravila ga s pijanim čovjekom. Ali, gospođo, ljubav između nas i Miljana je neka bezuslovna ljubav. Šta ma, god da ona uradi, ja mi nju volimo. Sve to šovu u razumima, ali ne moramo više, ne moramo tu glupost više gledati, čovječe, ne ja, nego nas dosta. Pa ona radi, sada šta ona se izražava, šta ona radi? Gospođo, kako vam se sviđa Daniel? Koji Daniel? Pa nije, Daniel je naivan, nasio je. Nasio je. Da, zavela ga Miljana, nije on. On je ma, mlad momak, naivan. Ma ja, jadnik, 23 godine, ona, šta da kaže, onim pijanim bila. Znate ko mi se sviđa? Ko? Oni, eto ti ga djavle, Vlade i to je najzgodniji čovjek tamo. Vlada Tomović, Vladimir Tomović. Vladimir Tomović i Jovana, ona šta je uzela viv onoga Karića, dižete u neba, šta je ono? Znači, ja lepši par su vam Vladimir i Jovana. Molim. Lepši par bi vam bili Vladimir i Jovana. Ma kako ženska glava, lijepa si mi ti. Ti si mi lijepa. Sa, hvala. Sa Karićem sad. Samo malo. Pa da Jovana počne s Vladimirom, ljede bi je čuvao. I ovim detkom što tu sjedi kako ime voditelj, ovi mladi, lijepi. Ma nego uzela vi svi, oni Karić, Karibiće, što je Boga za ono glavice ima, nije loša. A šta je ono, reci mi? Ja, gospođo, nisam sve najbolje ispratio, ali moram da vas pitam za koji predlog vi glasate. Ma ni za jedan, kad nemojme Miljenu, molim te. Znači, za Miljenu ne, ali imamo druga dva predloga, imamo kviz. Ako su bili, ono, molim te, ona me zvolila, molim te. Može li ili kviz ili Anja i Cvele? Šta vam je bilo zanimljivije od to dvoje? Ko, Pilipi, ma ne znam, nije, samo nemoj Miljenu od to dvoje, jedna može, ali nemoj Miljenu, molim te. Zgadila mi se za sam ramena, ja ne znam ćete li se vi došli moći ženiti. Kad vidiš te ženske, ajde ča, nemoj te curce tu kraj tebe da izvinjavam se. Pa ljudi, one gledaju on to. Ma znam, ali ja i kad se budem ženio, ja ću zvat Miljanu, tako da... Koja me ne bude htjela s Miljanom... Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mate. Ja bez toga ne mogu. Ništa, hvala vama što ste se uključili u emisiju. Ja mislim da ovaj poen treba da i Dani Celić, jer oni svakako nemaju ni jedan poen za sad. Eto, može. Kako si ti... Fair. A neko bi rekao kad pročita naslove, Ogiša je opasan. Da, a u stvari, eto vidiš. Jedna nevina. Ništa, tražite ga tamo, on je napadao vaše favorite par puta u tim naslovima. Eto, još jednom da ga vidite, to je ta faca. Pitam za druga.